My name is Bond. Vagabond. Pozdrav ljudi. Ovoga puta ćemo pričati o vakcinama. Zapravo imam puno dobrih ideja, ali mi psihijatar ne dozvoljava da ih realizujem. No, šalu na stranu. Počnemo prvo od toga zašto je kod nas vakcina obavezna. Zašto recimo u Skandinaviji nije obavezna? Da li su oni toliko samosvesni, pa njima nije obavezno, oni će znati sami da treba da odu i da je prime. A mi, glupi Balkanci, nama to mora da se naredi i nećemo znati. Nama uvek nešto neko određuje. Nama neko uvek nešto kroji. Drugi nam pišu istoriju, treći nam kroje teritoriju, četvrti se brinu za naše zdravlje i tako dalje. No, ako odete i tražite poreklo vakcine u kartonu, vidjet ćete da piše nepoznato. Zašto nepoznato? Da nije možda zato što ako neko slučajno pomisli da ih tuži ako se desi neka komplikacija, nemaš koga da tužiš, ili je poreklo vakcina nepoznato. No, ajde da krenemo negde od početka. Početkom 20. veka postojale su dečije pesmice, u kome najveći problem dece koji su zaraženi recimo od boginje je to što moraju da ostanu kod kuće i gledaju kroz prozor kako se ostala deca igraju. To možete vidjeti u tim čitankama, bojankama, šta li je već. Teško ih je naći, ali može. A sada su postale smrtonosne. O čemu se to radi? Ako pogledate da deca imaju mnogo jači sistem, to jest imaju mnogo jači organizam, detetu se rodi 7000 ćelija. Ovo je samo ovako rečeno sad, da ne ulazimo u brojke, samo čisto primjera radi. A odumre mu 2000 ćelija. I on sa takvim jakim organizmom može da progura sve bez problema. 5, 6 do 7 dana. Odrastao čovek, njemu već 2000 ćelija se samo rodi, 2000 mu odumre. I što si stariji, to je taj balans sve veći. To je inače i proces starenja, tako što ti se više ćelije ne regenerišu. Stvari regenerišu se u sve manjem broju. I onda šta se dešava sa vakcinom? Ti dobiješ vakcinu kao dete i zaustaviš virus da tada izbije i da odležeš to. On decenijama se bori u tebi, pokušava da izbije. I na kraju mutira i izbije kad imaš jedno 35, 40, 45 godina. A kao što smo malo pre spomenuli, organizam je tada mnogo slabiji za odbranu. I šta se onda dešava? Dešava se to da su mladi, bolesni, umiru. To ne računam bombardovanje i te stvari. No, idemo dalje. Kažu, iskorenjene su sve bolesti iz srednjeg veka, iz 18. veka isto, 19. ajde, vamo. Pa ako su iskorenjene, zašto onda mi više primamo vakcine? Šta primaš za nešto što više ne postoji, što si uspeo da iskoreniš? Teški nonsens, ali okej. Moje mišljenje, zašto više nema tih bolesti je zato što je
nivo higijene na mnogo većem nivou. Mnogo bolji su uslovi za život. Namirnice bolje čuvamo, imamo frižidere, imamo kupatila, svaka kuća, održava se čovek, sve živo. Samim tim smo smanjili razne bolesti, viruse i pizde materine. Znači, uopšte nam nisu potrebne vakcine. Pa ajde uzmimo i one 2-3 vakcine što je bilo nekada da se primi. Sad ima 20. Ja nisam za vakcine, a da li vi jeste, dobro razmislite. U pitanju su to vaša deca. Prema tome, toliko za sada. Pozdrav.